Koliko su sada mladi zainteresovani upravo za folklor i za održavanje naše tradicije? Jesu, jesu. Zainteresovani su i to poprilično. Evo vidite, ovo je samo jedan deo našeg društva. Naše društvo trenutno broji negde oko 60 članova i to su sve uglavnom deca. Tako da eto, po tome možete da zaključite, pritom mi smo iz Zemun Polja, u Zemun Polju postoji još jedno kulturno-umetničko društvo, tako da ima dosta dece koje hoće da se bave tradicijom, koje hoće da održavaju tradiciju i koji neće da dozvole prosto jednostavno da se naša tradicija izgubi. E sada, danas ste nam doveli samo devojčice. Lepo sređene su sve ovim iste pletenice, sve kako treba. Da li su i dečaci zainteresovani? Koliko ima dečaka? Ima i dečaka, naravno, dečaka uvek ima manje. I ja dok sam se aktivno bavio igranjem folklora, dok sam bio u njihovim godinama, i tada je dečaka bilo manje. Ali prosto jednostavno to je nešto na što mi ne možemo da utičemo. Ima i dečaka, naravno. Ne postoji tu sad neka razlika kao da folklor je za devojčice. Nije. Folklor je za sve. Prosto jednostavno to je narodna igra, narodnom igrom se bave svi i tako da eto, da apelujemo na dečake ovim putem da se malo više angažuju oko folklora. Petre, ti si danas tu da nam ulepšaš dan svojom muzikom. Šta se to najviše sluša, koje su to najpopularnije numere upravo tokom praznika? Kod mene tokom praznika ja slušam inače narodnu muziku samo, isključivo zato što je to tradicija naša i naša kultura i sve. I kod mene slušam mnogo kola, pesme, zato što to su mnogo su dobro iskomponovana i sve u duhu našeg naroda.